Posle uređenja fasade zgrada u ulici Vojvode Stepe i jedne zgrade u ulici Knjaza Miloša, počeli su radovi na uređenju fasada zgrada u Dragoševoj ulici. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da je ovo primjer dobre prakse saradnje grada sa upravnicima zgrada. Zgrada koja je, da tako kažem, dobila najviše bodova na konkursu jeste kompleks zgrada, 7 ulaza ovde ima i blizu verovatno stotinak stanova u samom centru ulica Dragoševa. Ja se nadam da će oni dobiti svoju fasadu do početka grejne sezone. Zavisi i od njih, jer oni takođe učestvuju u plaćanju realizacije ove fasade. Mi pomažemo sa nekih 75-80% u realizaciji ove fasade, ali oni moraju da obezbede svojih 20% učešća da bi, naravno, radovi bili nesmetani. I kažem, nadam se da će ovo biti do početka grejne sezone. To će biti pre svega za njih korisno, ali će biti korisno i za grad, jer će dosta ulepšati sam izgled zgrada. Vasić je pozvao i stanare solitera da se jave gradskoj upravi oko izrade projektne dokumentacije za uređenje fasade. Kada se izmeste cisterne koje je koristila toplana i solitera, bit će uređen parking prostor za koji postoji projektna dokumentacija. Prema rečima direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviše Svilarova, vrednost radova na uređenju fasada u Dragoševoj ulici je oko 18 miliona dinara. Kao što je gradonačelnik rekao, 80% sufinansira grad Pirot, 20% sami stanari. Izvođač koji je dobio posao na javnoj nabavci jeste firma Maget Plus. Ugovoreni rok je 250 dana, ali imamo, da kažem, usmena najave i obećanje da će biti izvedeni radovi brže, odnosno, kao što ste čuli, da bude to od pre kraja, odnosno pre početka grejne sezone. I sve sada zavisi, naravno, od izvođača i od samih stanara, jer je potrebna, naravno, njihovo učešće, njihova organizacija. Mi smo, da kažem, stalno sa njima u konsultaciji, na vezi, zaista očekujem da ovi radovi budu izvedeni na onakav način kao što je to bio u ulici Knjaza Miloša. Inače, mi smo već izradili nekih 7-8 projekata za druge stambene zajednice, takođe trenutno radimo na izradi projekata za nekoliko stambenih zajednica koje su izrazili takvu želju, ja im se ovom prilikom i zahvaljujem, a cilj je da budu spremni za novi konkurs koji će uslediti ove godine. U cilju podizanja energetske efikasnosti, grad Pirot će pomoći zainteresovanim stanarima zgrada za prelazak na individualne kalorimetre i ugradnju termoventila u radijatore, istakao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić.